Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu, a ovo su samo neke od tema o kojima govorimo u narednih 30 minuta. Nastavljaju se ulaganja i u kanalizacionu mrežu na teritoriji Pirota. Širenje mreže ekoloških organizacija. Održan godišnji koncert baletskog studija Fortuna. Samo vredan rad donosi dobar plod, ali vremenske nepogode često dođu kao nezvan gost. Zaštiti poljoprivredna dobra u slučaju oluje, obezbedi vinograde od udara groma, budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj, osiguranje poljoprivrede, Dunav osiguranje. Nastavljaju se ulaganja i u kanalizacionu mrežu na teritoriji Pirota. Radove u Berilovcu danas su obišli čelnici gradske uprave i Pirotskog vodovoda. Već je izgrađeno prvih 200 od ukupno predviđenih 3700 metara nove kanalizacione mreže u Berilovcu. Ukupna vrednost investicije je 60 miliona dinara. Negde oko 100 i više domaćinstava će dobiti kanalizaciju. Ako uzmemo digitron, možete da vidite da je negde oko 550 do 600 hiljada dinara po jednom domaćinstvu, a njihova kontribucija, odnosno učešće, je 1000 eura po domaćinstvu na 10-12 mesečnih rata. Dakle, ovde je veliki doprinos u izgradnji kanalizacije i od strane javnog preduzeća vodovoda, ali i od strane lokalne samouprave, jer mi ovaj posao subvencionišemo sa 20 miliona dinara. Kako stignemo do bilo koje kuće, oni odmah mogu da se priključuju. Tako da ovih 200 metara kanalizacije koje je već urađeno, dakle ovde se već uradilo 200 metara, da ponovim, i nekoliko kuće su se već priključile na kanalizaciju. Meštani kažu da im mnogo znači i da su spremni da se priključe na mrežu. Mnogo važno, ljudi se muče, ovaj prepumpavaju, ispumpavaju i tako dalje. Komunalac nema cisternu za izvlačenje, pa to privatni sektor radi i tako dalje. Tako da se nadamo da će biti mnogo zadovoljnih ljudi. Da li ste spremni da se odmah priključite čim bude završena mreža? Kako da ne, plaćamo i priključamo se. I hvala na svemu što su mi neke benefite od obzira i tako dalje. Radovi u selu se nastavljaju. I ja se nadam da u nekom razumnom roku, mi smo planirali orijentacionu godinu dana, očigledno da će to biti brže. Vidim da radovi ovde idu i dosta dobro, zato što je jednostavno zemljište ovde pogodno za te radove. I mi smo, ali to je naša interna podela, podelili ovaj posao na tri dela. Znači sada radimo ovaj prvi krak, još dva kraka imamo i nadam se da će ovde ljudi biti zadovoljni kada završimo ovaj posao. Zadovoljni i saveta mesne zajednice kažu da je ovo kapitalni projekat za selo. Prošle godine smo odradili anketu za uvođenje kanalizacije u onom delu gde nije bilo do sad. Preko 80% ljudi je za uvođenje kanalizacije. Tako da 20 godina smo čekali na nastavak radova, sad zbog čega to ne znamo ni mi, ali bitno da smo došli i da smo krenuli da radimo. Vlada velika euforija, ljudi su zadovoljni i ovo je jedan kapitalni projekat za naše selo i nadamo se još mnogo projekata koji će biti odrađeni u narednom periodu. Jedan je već izvestan. Naredne godine kroz projekat LID koji grad realizuje sa Ministarstvom infrastrukture biće rekonstruisana ulica Ruđera Boškovića, saobraćajnica značajna za svakodnevno funkcionisanje meštana ovog jednog od najbližih sela gradskoj sredini. Ekipe vodovoda osim Berilovca ovih dana rade na još tri lokacije, menja se vodovodna mreža u dve ulice, a kanalizaciona se gradi i u velikom selu. A u narednim minutima slikom idemo u susednu Bugarsku, koja je članica Evropske unije od 2007. godine, a Srbija je kandidat za članstvo Unije od 2012. godine. U Bugarskoj ističu nemerljiv značaj ulaganja Unije. To se navode ogleda i u boljem standardu i ekonomiji. Šta smo sve što se tiče ekonomije i razvoja ove zemlje uz podršku Evropske unije, kolega Dejan Denković i ja zabeležili tokom posete ovoj zemlji kroz program Puls Evrope, pogledajte u narednim minutima. Iako je u Evropskoj uniji od 2007. godine, Bugarska je i dalje među najmlađim članicama. Ovdašnji zvaničnici kažu da se značaj članstva zemlje u uniji ogleda i u visini prosečne plate, koja je danas oko 1400 evra ovde u prestonici, u Sofiji, dok je u ostatku zemlje oko 1000 evra. I to je, navode, 10 puta više u odnosu na period pre nego su postali članica Evropske unije.
Od kada su postali deo Unije, u poslednjih 17 godina napredak se, kažu, vidi u mnogim oblastima. Članstvo Bugarske u Evropskoj uniji je nešto najznačajnije što se državi dogodilo posle pada Berlinskog zida. Kažem to iz ličnog ugla, jer sam ovde živeo i pre članstva i pamtim kako je izgledalo u različitim oblastima. 17 godina kasnije, Bugarska je uz evropske integracije promenjena zemlja. Bugarska je do sada samo kroz kohezivne politike Evropske unije dobila oko 13,5 milijardi evra ulaganja u manje razvijene regione, a još 11 milijardi evra biće investirano do 2027. godine. Znači i dostupnost jedinstvenom evropskom tržištu. Više mladih razmatra da ostane, umesto da ode iz zemlje. Među njima i jedan od naših sagovornika. I metro je veoma moderan. Mogu da kažem da se osjećam kao evropski građanin. Nisam razmišljao o tome da studiram van Bugarske. U Bugarsku pak dolaze da rade i ljudi iz drugih država. Kažu, može da se živi od prosečne plate. Radim već dve godine u call center i mnogo sam zadovoljan sa uslovima. Koliko ja znam, prosečna plata u Sofiji je okolo 2000 leva. Od toga može da se živi sad. Pozitivno sam se iznenadio. Ovde sam godinu dana. Čini mi se da zemlja ide napred u ekonomskom smislu. Život je dobar, imam stabilan posao. Van prestonice, u Plovdivskoj oblasti, oko 35.000 ljudi radi u firmama koje posluju u industrijskoj zoni Trakija. Ona je i primer javno-privatnog partnerstva. Prostire se na 3,2 miliona kvadrata u nekoliko zona u toj regiji. Proizvode se i nosevi za avione, a svoju fabriku ima i nemački Schneider. Ovo je najuspešniji industrijski projekat u državi. Za 30 godina privukli smo investicije vredne oko 4 milijarde evra. U zoni posluje oko 200 fabrika iz različitih zemalja. Sredstvima Evropske unije smo pre 5 godina uspostavili trening centar za edukaciju đaka, ali i odraslih. Kroz razne društvene i mere usmerene na industriju, težimo cilju od nula emisija ugljen dioksida. Trenutno koriste 30% zelene energije. Na putu Bugarske ka zelenoj agendi Unije značajan je i gasni interkonektor sa Grčkom koji funkcioniše od 2022. godine. Ključan projekat za energetsku stabilnost i diversifikaciju izvora. Ovo je projekat koji olakšava tranzit gasa i ka Srbiji i drugim zemljama. Trenutno količina protoka u interkonektoru sa Grčkom je 3 milijarde kubika godišnje. Znam da postoje planovi za proširenje protoka i u interkonektoru sa Srbijom. To će dodatno značiti za snabdevanje gasom u vašoj zemlji. Podrška Evropske unije je bila ključna za ovaj projekat, posebno jer je situacija u svetu doprinela energetskoj krizi. Gas je tranziciono gorivo, a mi idemo dalje ka upotrebi hidrogena u budućnosti. Važno je za sve zemlje da tranzicija ide od uglja preko gasa do hidrogena. Uz gasni interkonektor, Bugarska je uz podršku Evropske unije poslednjih godina izgradila i mnoge putne koridore. Evropski fondovi bili su izvor sredstava za uređenje oko 1700 km saobraćajnica, oko 400 km novih. Naprimer, građena je magistrala Evropa od granice sa Srbijom do Sofije, ali i magistrala Struma, na kojoj je izgrađen i tunel od 2 km, koji je i najduži u Bugarskoj. Značenje tu na evropejskom. Značaj evropskog finansiranja je ogroman. Mnogim projektima smo modernizovali putnu infrastrukturu, ali smo radili i na projektima u oblasti obrazovne, socijalne i komunalne infrastrukture. Infrastruktura je omogućila povezanost regiona i uticala na ravnomeran razvoj, kao i na poboljšanje biznis klime i otvaranje novih radnih mesta. Da je bolji život u Bugarskoj od kada je deo Evropske unije potvrđuju i meštani Plovdiva i prestonice Sofije. U celini mislim da se beleži poboljšanje i ekonomske situacije i uprkos nekim sporednim efektima, kada se podvuče crta, bolje je. Treba potpuno da uđemo u Schengen. Ako se tegli crtato, opredeljeno ima nekakvo podobrenje. U smislu mogućnosti lakše da putujemo van granice je mnogo bolje. To je ranije za većinu bilo teže. Punim ulaskom u Schengen bih se osjećala još slobodnije. Za sada Schengen u vazdušnom i pomorskom saobraćaju, a za putni su tehnički uslovi spremni, kažu, od 2011. godine.
do kraja na tazi kalendarna godina da polučimo... Datum otvaranja kopnenih granica očekujemo do kraja godine. Napore i trud koji ulažemo ka tome prepoznaju naši evropski partneri i nadamo se ostvarenju cilja. Vazdušni Schengen već funkcioniše. Nije bilo nikakvih problema. I sam sam putovao nedavno avionom i uverio se u bolje uslove. Bugarska nastavlja da podržava Srbiju na putu ka članstvu Uniji, navode iz Ministarstva spoljnih poslova susedne države. Nastavljamo da podržavamo Srbiju na putu ka Evropskoj Uniji. Nadam se vašem što bržem putu evropskih integracija. Vaše članstvo u Uniji značajno je za nas, jer smo i susedi i delimo mnoge zajedničke stvari, poput infrastrukture. Iz predstavništva Evropske komisije navode da su ulaganja dovela do toga da su i ruralni regioni sve interesantniji gradskoj populaciji. Zahvaljujući dobroj povezanosti, ali i uslovima, ljudi mogu da rade u gradu, a žive u ruralnim sredinama. Da se razvijaju i digitalne tehnologije potvrđuju i Sofijskog tehnološkog parka koji broji sve više start-up kompanija. Hroniku nastavljamo servisnim informacijama iz Policijske uprave Pirot. Navode da je tokom prošle nedelje na teritoriji Policijske uprave Pirot bilo 6 saobraćajnih nezgoda, sve sa manjom materijalnom štetom. Otkriveno je i sankcionisano 348 saobraćajnih prekršaja, od kojih 83 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine. Sankcionisano je 10 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, jedan zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U prostorijama Policijske uprave Pirot zadržana su 4 vozača, navode iz policije. Apeluju na građane da budu oprezniji u saobraćaju, prilagode brzinu kretanja vozilom i poštuju saobraćajna pravila, sve s ciljem što veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Preventivni pregledi svakog vikenda i u pirotskim zdravstvenim ustanovama, a besplatni pregledi mladeža u Pirotu bit će 30. maja na Gradskom trgu i to u sklopu kampanje Spasite svoju kožu. Pregledi su dakle 30. maja od 9 do 20 sati na Gradskom trgu, a ova kampanja realizuje se s ciljem prevencije melanoma. Kampanja se realizuje u 13 gradova Srbije u saradnji Udruženja dermatovenerologa Srbije i dermokozmetičkog brenda La Roche-Posay. A u narednim minutima hronike o ekologiji sa predsjednikom Udruženja za ekologiju GEA Aleksandrom Vidanovićem razgovarala je Vanja Mijalkov. Govorimo o ekologiji, o ekološkim organizacijama i ekološkoj mreži organizacija. Moj sagovornik je Aleksandar Vidanović, predsjednik Udruženja za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA. Govorimo upravo o ovim važnim temama. Hvala na vremenu. Evo da čujemo koliko je važna sama mreža ekoloških organizacija, što one podrazumevaju i da li će one biti oformljene i u Pirotu. Hvala na pitanju i hvala na vremenu da stvarno sagledamo nešto što može da promeni naličje grada. Mreža organizacija je jednostavno alat kojim želimo da unapredimo kvalitet rada samih organizacija i da brže i lakše dođemo do određenih rešenja. Rešenja u smislu da postoje organizacije koje su jednostavno male, a imaju dobre i zdrave ideje i postoje ozbiljne organizacije koje mogu istim pomoći. Umrežavanje možemo da rešimo neke stvari gde ne mora grad da bude iza nas, već organizacije kao pravna lica sama po sebi mogu da rešavaju te neke stvari. Na veliko zadovoljstvo, to je ideja koja je počela i partnerstvu sa Društvom Stara planina još pre 2 godine. Ovo je nastavak. Tako da ovog puta imamo i podršku grada. Mislimo da možemo da stavimo na noge već neku uslovno rečeno neformalnu instituciju koja će se baviti ovim problemima, a da ne moraju, ono što 1000 puta smo rekli kod vas u negostovanjima, ne moraju svaki puta građani čekati na institucije, mogu da se jave organizacijama civilnog društva za neke probleme koje mi možemo rešiti. Šta konkretno podrazumeva samo umrežavanje i na koji način konkretno planirate da upravo rešavate ove ekološke probleme? Svedoci smo toga da postoji EkoAlert, onaj, jel tako, portal gde građani daju svoje sugestije, predloge, ističu one lepe stvari, ali i one manje lepe. Mislim da si upravo i dala odgovor na tvoje pitanje, na moje zadovoljstvo, upravo kao što si sama pomenula. Sam EkoAlert je nastao kao okosnica mreža organizacija. S obzirom da je Udruženje za ekologiju GEA članica mreže Građani za prirodu, koja je isto nastala iz projekta u partnerstvu sa
nekoliko organizacija iz Pirota i šire. Mreža se proširila, ima nas, sad mislim da je i više od 10 organizacija u samoj mreži. Veliko zadovoljstvo je što sve te organizacije rade individualno, ali i radimo zajedno i zajedno dolazimo do nekih rešenja koje mogu da jednostavno promene neke stvari za koje bi morali građani da čekaju na institucije. Najvažnije je da pomenemo i one najmlađe. Kada govorimo i o samim volonterima, važno je od malih nogu učiti se zdravim i dobrim navikama, zaštiti životne sredine. Vi ste tako uspeli da napravite jednu lepu i zanimljivu igru za najmlađe. O kakvoj igri je reč? EcoSet, naša igra ili ti igrice za najmlađe za osnovce, je takođe nastavak projekta sa gradom. A na veliko zadovoljstvo se, opet ću reći zadovoljstvo, i jeste mi zadovoljstvo kad čujem da su roditelji zainteresovani da imaju igre kod sebe. To su društvene igre koje imaju ekološku tematiku po principu Ne ljuti se čoveče ili Monopola, gde uz igru deca mogu u najranijem detinjstvu da steknu poimanje o nekim ekološkim stvarima, a da to ne bude nametnuto. Na jednoj čak je bila više nego lepa i interesantna radionica gde su se osnovci čak i takmičili između sebe, pa je dobilo i taj takmičarski karakter, što je bilo lepo videti, pored samog interesovanja i takmičarski duh u rešavanju ekoloških problema iz samog EcoSeta. Kroz igru se svakako najbolje uči i evo za kraj ovog razgovora da sumiramo što je ono što Geo očekuje u narednom nekom periodu. Letnji meseci su rezervisani za brojne kampove, druženja, okrugle stolove i brojne akcije čišćenja divljih deponija. To je nešto što radite standardno godinama unazad. Pa nešto, hvala na ovakvoj najavi. Prva stvar kojom ćemo vjerojatno krenuti već sledeće nedelje su tradicionalni javni radovi grada Pirota uz podršku Nacionalne službe za zapošljavanje. Na naše veliko zadovoljstvo imaćemo 7 zapošljenih koji će biti angažovani sad već tradicionalno u pirotskim selima na uređenju, a i uklanjanju potencijalnih ekoloških problema. Nešto što zatim sledi je pokretanje socijalno-ekološke usluge, ali tome ćemo nekom drugom prilikom, ovo je nek bude mali šlagvord, nešto što će takođe pomoći žiteljima pirotskih sela, ali i nešto što do sad nije rađeno. Ali ove godine možemo da očekujemo i EcoFest? Apsolutno, tradiciju koju smo počeli pre 8 godina, nadam se da ćemo i ove godine, i opet ću iskoristiti vaše vreme da pozovem građane da se jave i putem EcoAlerta, ali putem svih naših društvenih mreža, da nam pričaju o svojim ekološkim problemima, ali da glorifikuju pojedince koji sami o svom vremenu, svom trošku rešavaju neke. Hvala najlepše na vremenu. Hvala vama što uvek imate vremen za nas. Pregled vesti iz oblasti kulture i obrazovanja počinjemo informacijama o nagradama za Pirotsko narodno pozorište na festivalu dečjih predstava Zipo u Aleksincu. 3 nagrade za pirotski ansambl za komad Ružno pače. Komad je po oceni žirija najbolja predstava u celini i sa najboljom režijom. Reditelj je David Alić. Aleksandar Radulović dobio je nagradu za najbolje glumačko ostvarenje za ulogu Ružnog pačeta. Milica Filić dobila je nagradu za epizodne uloge Pačeta 1 i Divljeg gusana 2. Sutra u Pirotu gostuje pozorište Lutaka iz Niša sa komadom Vuk i 7 Jarića. Predstava počinje u 10 sati i 30 minuta. Cena karte je 250 dinara. Komad je rađen po motivima bajke braće Grim, a adaptaciju teksta i režiju predstave potpisuje Davor Dragojević. Održan je godišnji koncert baletskog studija Fortuna pod nazivom Metamorfoze. Ovo je bio 32. nastup baletskih grupa u sezoni. Na koncertu baletskog studija Fortuna pod nazivom Metamorfoze nastupile su sve grupe, od najmlađih do balerina koje su se ovom prilikom oprostile od baletskog studija zbog školovanja van Pirota. Ovaj koncert je kruna godišnjeg rada. Prema rečima Ane Tomović, baletskog pedagoga, trude se da svake godine koncert bude drugačiji. Ovog puta akcenat je bio na klasičnom baletu.
Jedne godine mi pripremamo više koreografija u stilu jazz igre, neka to bude kontemporari i modern balet, a ove godine smo pripremili mnogo više klasičnih koreografija. Devojčice već nekoliko godina vredno vežbaju, upravo časovi pohađaju časovi klasičnog baleta, tu također rad na špic patikama. Balerine su vredno vežbale ne samo za ovaj nastup, već dugi niz godina. Volim balet zato što je to igra koja pronašla sam se u njoj i idem već dugi niz godina pohađam časove baleta, a ove godine sam krenula da idem i na klasični balet. Treniram balet oko 4 godine i lepota baleta je u toj muzici, u ritmu, u tim kostimima koje svake godine, da kažem svaka generacija, proba taj drugi kostim, igra u njemu i osjeća se lepo u njemu. Treniram 8 godina, a ono što mene tera da treniram balet su prelipe koreografije, kostimi i uživam dok slušam muziku i igram uz nju. Balet treniram već 7-8 godina. Lepota baleta je u tome što kroz muziku i kroz pokrete ja mogu da izrazim svoje osjećanja. Pored igre ja imam veoma dobre drugarice koje imaju isto interesovanje kao i ja i to je moja lepota u baletu. Braću Nikolić viđali smo i do sada na koncertima Fortune. To što ne odustajem jeste, stvarno sviđa mi se to što treniram balet, jeste kao svi me u školi zezaju kao balet, to sve za devojčice, međutim nije tako, ima puno i baletana, odnosno muškaraca koji treniraju balet i sviđa mi se tu zato što tu je ekipa moja, oni uvijek će da me podrže. Onda idemo na raznorazna takmičenja i to mi se sviđa, osvajam nagrade, medalje i to mi se također sviđa. Na 2 godine, pa ja treniram 7, on trenira 9 godina. Je li te to privuklo u stvari kad si video njega kako vežba ili kako je to bilo na početku? Pa ja sam sam hteo i baš mi se svidalo kako igra on, kako igra njegova grupa, pa sam ja isto hteo tako. Ima li tu malo konkurencije, da se trudiš i ti i onda negde budete bolji jedan od drugog ili nema toga? Pa jednostavno, ja mislim da on bolje od mene igra, a on misli verovatno da ja bolje od njega igram, tako da nikakve konkurencije nema. Biti drugačije nije ni malo lako, kažu balerine i baletani Fortune na čelu sa Anom Tomović. Ističu da su važni ljubav i zadovoljstvo koje balet pruža. Hor đaka osnovne škole Sveti Sava iz Pirota osvojio je prvu nagradu na ovogodišnjoj republičkoj smotri horova. Dirigent je nastavnica muzičke kulture Jelena Lazarević. Nagradu su osvojili u kategoriji horova učenika starijih razreda. U konkurenciji je bilo 11 horova iz cele Srbije. Kao klavirska pratnja pirotskog hora i solista nastupila je učenica 7. razreda Anđela Đorić, a kao solisti nastupili su i učenici Lena Najdanović, Petar Nikolić i Anđelija Ćirić. Zove vas ljubav, naziv je ovogodišnjeg koncerta Hora Pirotskog doma kulture. Koncert je 31. maja u sali Doma kulture u Pirotu, počinje u 19:30, ulaz je besplatan. Učestvuju Hori Horić, ženska pevačka grupa Doma kulture, etno grupa Gugutće, grupa Pilići i deo orkestra Pirotskog doma kulture. U sportskom bloku najpre o uspehu Piroćanke Saške Sokolov, reprezentativke Srbije u paraatletici. Osvojila je 3. medalju na svetskom prvenstvu u Japanu i to bronzu u trci na 200 metara. Dakle, ovo je njena 3. medalja na ovom takmičenju. Pre ove bronze osvojila je 2 srebra i to u trci na 100 metara i bacanju koplja. Radnički je u nastavku Srpske lige Istok poražen od Niškog Sinđelića rezultatom 3:1. U poslednjem 30. kolu Beli dočekuju ekipu SFS Borca iz Paraćina. Toliko u ovom izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.